Ko će pobediti na večitom derbiju koji se igra u sredu? Partizan, naravno. Ko će biti strelac? Ricardo će dati najmanje 2 gola. Zvezda, naravno. Ko će biti strelac? Pavkov. Zvezda, zvezda. And who will give that goal? Pavkov? Kanga. Odavno sam zanemario sport, nekad sam strašno volio sport, ali sad kad vidim ko sedi uprema vama, nemam želuca da ih gledam. Zvezda. Mislim da pratim derbi. Partizan. Na šta? Ko će pobediti na derbiju koji si igrao u sredu? To se zna. To se zna. Pa i jedni drugi. Da. Pa ne, mislim, naravno. Ko će biti strelac? Kako, ko će biti? Strelac u Partizanu, a ko u Zvezdi? U Partizanu ne može da bude niko strelac, zato što pridošlice, došli ljudi, vidim, sve crnci igraju sad u ovo novije vreme i blage veze nemaju sa fudbalom. Blage veze, kondiciono, nespremni. Ovi su makar spremni, Zvezda je makar spremnija, kondiciono u većoj formi i naravno zbog publike da se ne biju. Biće nerešeno.